Sve? Sve. Pa znaš šta, ja bi se baš iznenadio kada bi dobio ovakvu tortu. Bliže nam se praznici, a slatkiša nikad dosta. Ja ću da posipam, a ti završavaj to, dodaj prašak. Da. Nove kremaste, aromatične, čokoladne, lisnate i druge slasne poslastice otkriva nam Petar Žuljević, Dobro, neka bude da sam ja. najslađi dečko u gradu, koji je ovoga puta ugostio brojne kolege, majstore za šećerni udar. Njihove magične torte i kolači nikoga neće ostaviti ravnodušnim, a saznaćemo i za tajni sastojak koji se krije u oblaku prah šećera. 2 tebi, 2 meni. Gotovo? Gotovo. Da se ne isprskaš, čekaj. Neću, ne. No, Mislim da počinjem savršeno dobro da se snalazim u tvojoj kuhinji. možeš to i da ostaneš. Nove epizode serijala Sa slatkim na ti, ekskluzivno na Kitchen TV-u.